Jedinstvom do uređene zgrade, naziv je konkursa koji se organizuje već 12. godinu za redom, a raspisuje ga gradsko stambeno preduzeće. Najbolje uređen ulaz dobija nagradu. Više o ovom konkursu čućemo sada od Branke Lasković, koja se nalazi u zgradi koja je prošle godine bila pobednik. Branka, koje žiri i šta sve zgrada mora da ima kako bi odnela titulu ili ponela titulu najlepše zgrade? Miloše, to ćemo sve čuti od mog sagovornika. Za početak da kažem da se nalazim u ulici Stevana Opačića 12 na Miljakovcu i ovaj put sam za uključenje odabrala da se nalazim u dvorištu jer je zaista predivno. Vidjet ćeš i sam u našem uključenju. Igore, recite nam šta je sve potrebno da bi jedna zgrada, da kažemo, dobila tu titulu najlepše zgrade? Pre svega, eto, ove godine smo malo promenili, ne biramo više najlepši, već negde najuređeniji ulaz. Dakle, jedinstvom do uređene zgrade potrebno je jedinstvo, potrebna je sloga, potrebna je ta komšijska, da kažem, ljubav, od toga sve kreće. Ima jedna narodna koja kaže, ne možeš dva puta stati nogom u isti potok, jer nije isti više ni potok ni ti. Ovo ovde pre 5 godina ne biste prepoznali kako izgledalo, ali prosto tu je bila sloga stanara, krenuli su da sređuju, krenuli su da rade i vidjet ćete i kakva je zgrada unutra. Pre svega da kažemo, prijave mogu da se donesu u Danijelovu 33 ili na bilo koju našu radnu jedinicu. Osnovni podaci o zgradi, nekoliko fotografija, možete to učiniti, odnosno svi koji žele, bitno je da je zgrada u našem sistemu održavanja. Facebook, Instagram, JP-gradsko stambeno, jedinstvo zgrade, stambeno.com, to je mail adresa, kako god da se odluče, mi smo tu da dopunimo prijavu, da ih pozovemo, cilj je da ovo omasovimo. Nagrada je protivrednost od 200.000 dinara, radove koje oni odaberu. Prošle godine ovde su bile behatom ploče i neko cveće da oplemenimo dodatno ovaj prelepi prostor. Ove godine šta odaberu pobednici? Naravno, tu su i nagrade za svaki stan pojedinačno simboliče kao jedan znak pažnje. Tu je naravno i nagradna plaketa. 2. oktobra na Svetski dan stanovanja dodelit ćemo nagrade, a konkurs traje do 9. septembra, tako da ja pozivam sve da se prijave i suština je, eto, i ovde jednog mladog upravnika imamo koji već ima iskustva svega 19 godina života, koji kaže, to je to, svi u zgradi razgovaraju, piju kafu zajedno, dogovaraju se, na Viber grupi puste, ko će malo oko cveća, ko će... Znate, vas je onda sramota u ovoj zgradi da bacite pikavac, da ugasite, sramota vas i da bacite smeće, jer to niko ne radi. Kada se nered od domaći, onda i vi postajete deo istoka. Čućemo sada malo i najmlađeg upravnika. Ono što sam još htela da te pitam, samo koliko dobijate prijava? Da li ovo zaista nekako motiviše stanare? Znate kako, sad pitanje je relativno, prošle godine imali smo najveći broj prijava, 115. Možda će neko reći mali je broj prijava za Beograd, ali mali je broj zgrada koje mogu da konkurišu, ali s obzirom da je pre nekih 5-6 godina bilo svega 20-ak, ovo je 12. godina, dakle rastemo. Postoji jedna progresija, ja se nadam da ćemo jednog dana moći da govorimo i o 500 zgrada koje nećemo stići da obiđemo, jeli, to je negde cilj. U suštini cilj je da svako ko ovo gleda, da se malo postidi svog nemara u zgradi. Ne mogu sve da urade ni opština, ni grad Beograd, ni političari, ni ova, ni ona stranka, malo je i do nas. Kada se mi pokrenemo, onda su tu institucije da budu malo agilnije. Baš tako, i samo još za kraj moramo da čujemo i upravnika ove zgrade. Viktor, evo samo mi kratko reci kako izgledala cijela ova vaša akcija. Koliko vam je trebalo sve ovo da sredite? Dobar dan vama prvo. Pa znate kako, to je pre 3 godine sve krenulo. Išlo je postepeno godinu po godinu i doveli smo red. Zahvaljujući gradskom stambenom, prošle godine su nam uradili ovaj predivan prilaz, kupili neko cveće kao nagrada što smo pobedili i hvala im na tome. Ostalo još neke sitnice da sredimo i nadam se da ćemo ove godine sve završiti. I ulaz vam je sređen, to smo imali, sad nećemo imati vremena sve da prikažemo. Da li redovno održavate, jel se delite, ko će kada da zaliva cveće? Naravno, pa uglavnom 2 stanara lupam sa 1. sprata kose, mi zalivamo i tako se podelimo. Starije komšinice cveće sade, zalivaju redovno i hvala im na tome. E pa hvala vama na ovom lepom uključenju. Ovo još jednom da pozovemo naravno sve stanare, predsednike i upravnike stambenih zajednica da se prijave za ovaj konkurs preko gradskog stambenog, pa možda baš vaš ulaz dobije nagradu u protivrednosti od 200.000 dinara i čak da ne dobijete nagradu, sigurno će vam biti lepše za stanovanje i za svakodnevni boravak u ovako nekom ambijentu.